moj prijatelj, violinista Tripo Simonutti, koji svira sa svojim čerkama veoma često, još ranije bio u pregovorima sa mnom da mu napišem jedno delo za njega i njegove devojčice. I tako je došlo do toga da sam ja preradio tu svoju prvobitnu zamisao i dao mom prijatelju da to uvežba i izvede.